Ćao ljudi, gdje ste? Dobro jutro, dobrodošli u još jedan video. Ovoga puta nedjelja je dan odmora i dan kada svi misle da treba da leže, da treba da se ne pomere, da treba samo da menjaju kanale i da jedu nezdravo. Ja sam u ovom videu odlučio da vam dam jednu drugu perspektivu kako da se što bolje oporavite telesno, kako da se mentalno oporavite i kako da jednostavno od tog dana odmora, dana kad ste slobodniji, izvučete mnogo više i onda da se jednostavno bolje osjećate i budete rasterećeniji svih sljedećih dana. Kao i svaki dan, počeo sam sa zelenim čajem, vežbicama za aktivaciju i prokrvljivanje celog tela, to me strava razbudi bez obzira da li je rest day ili mnogo aktivan dan, svejedno je, uvijek ću to raditi. Zatim naravno Wim Hof metod disanja i ledeni tuš, to u svakom slučaju mnogo razbudi, mnogo znači i na kratak i na duži rok. I onda, karakteristično za moj dan odmora, napravio sam bulletproof kafu, to je za oni koji ne znaju, kafa sa puterom i kokosovim uljem, to je neka vrsta fastinga, bulletproof fast, što znači nisam fastovao od kalorija, uneo sam neke kalorije u sebe, ali nisam ni uneo šećer, samim tim ne skače insulin i samim tim mozak radi bolje, malo više energije i tako dalje. I danas sam to iskoristio da napravim vama koncept za ovaj klip koji sada gledate i pošto je usledila treskavica, sad će da padne jedan gotivan zeleni smoothie i da nastavimo priču o oporavku i uopšte konceptu dana odmora. Pošto će sigurno biti dosta pitanja šta je stavljeno u smuti, ja ću to da skratim, da prođemo kroz sastojke. Banana, avokado, stavit ću pola, dobre masti, zatim džumbir, super hrana, suvišno je pričati o njemu, kiwi, dobar izvor vitamina C, borovnice, 100 grama, kao dobar antioksidant, baby spanać, meni je to uvek sastojak za smuti, zato što ima dobar neutralan ukus, a jako je zdrav i dobar, med da malo zasladi, potopio sam ovsene, jedno 70-80 grama u vrelu vodu, zatim lion's mane ili ti hericium erinaceus, ili ti nootropic ili ti super hrana za mozak, zatim Nutrilife superfood greens ili ti SF1. Ko ne zna šta je, u pitanju je jedan sjajan organski proizvod domaće proizvodnje, ječmena trava, ovsena trava, moringa, alfa spirulina, kelp, psilium, rogač i tako dalje, sve dehidrirano, napravljeno, pogotovo za one koji ne unose dovoljno zeleniša, ali pogotovo i za sve. Zatim whey protein, kreatin i kefir i sada ne bi bilo ninja poteza, ja ću ovo da smutim sve pa nastavljam priču. Evo ga, drugari. Živa dan odmora, što je ovo dobro, brate. Zašto je loše biti statičan, zašto je loše biti lenj? Odgovor je u tome što je manje cirkulacija ako smo statični. Cirkulacija je zaslužna da se mi oporavljamo, cirkulacija je zaslužna za sve dobro kod nas. Naše osnovno stanje jeste kretanje, dakle mi nismo napravljeni da ležimo i mi ne odmaramo ležeći, mi se sasvim dobro oporavljamo šetajući, krećući se pomalo, bivajući aktivan, za razliku od ležanja, koje u suštini ispumpava dosta krvi iz naših mišića, daje neku lošu dužinu tetivama i ligamentima, zato što jednostavno ležemo i sve se stvrdnjava. A s druge strane, ako imamo dobru cirkulaciju, ako je pospešujemo, hranjive materije će pre da stignu do tkiva u koja treba da stignu i samim tim ćemo se mi osjećati dosta bolje, upala će proći brže i jednostavno sve što radimo bit će produktivnije i mi ćemo bolje funkcionisati. Upala mišića, po nekom mitu, znači u suštini mlečna kiselina koja je ušla u mišiće zbog aktivnosti i onda se ona ohladila, postala kristal i bode nas. To je mit. Mlečna kiselina u suštini ulazi u mišiće i može da nam daje utisak kao da imamo upalu mišića, ali samo u toku i neposredno nakon treninga osjećamo kao da gori. A prava upala mišića dolazi 24 do 36 sati posle treninga i ona znači mikrooštećenja mišića, u bukvalnom prevodu povređeni su nam mišići. To nisu velika oštećenja, tako da ne moramo da ležimo danima, da mirujemo i tako dalje, nego baš treba da se prokrvljujemo, treba da šetamo, treba da aktiviramo
pumpamo mišiće, dakle neki dobar movement flow ujutru, kojim ćemo malo da se razbudimo, prokrvimo i tako dalje, i neka dobra šetnja u toku dana, to je ono što ja preporučujem u svakom slučaju. S druge strane, znate i sami da mnogi kada pomisle na upalu mišića, misle na andol, kafetin, brufen i tako dalje, te stvari sigurno da trenutno otklanjaju tegobu, ali isto tako je sigurno da zamaskiravaju problem i da to nije tako dobro na duži rok. Sama upala mišića bi u suštini trebalo da nastane ili nakon promene stimulusa, dakle kada promenite program treninga, ili ako niste naravno dugo trenirali, to spada pod isto, ili ako ste radili neku repetitivnu aktivnost dosta puta i ako ste radili nešto slično, na primjer, radili ste 5 serija po 20 klekova dnevno, ali danas ste probali da uradite 100 u komadu i onda ste se iskrivili, vrlo je moguće da će se tetive upaliti. Tako da, kad razumeš upalu mišića, jasno ti je i kako da je lečiš, jasno ti je i kako da se postaviš prema svemu. Ono o čemu ja volim da pričam za dan odmora su sauna i masaža. Dakle, saunu koristim već godinama, dva put nedeljno, i ono što je poznato je da sauna pozitivno utiče na cirkulaciju, na zdravlje kože, na detoksikaciju, na imunitet i na mnoge druge stvari. Samo izlaganje hladnoći nas čini dosta otpornijim, imunni sistem dosta višim, i preporučujem svima da barem jednom nedeljno, ako ne i dva put, odu u saunu, pogotovo ovim zimskim mesecima kada je hladnije. Uz to masaža, također jedna sjajna stvar, kako bi ja rekao, peglanje tih povređenih mišića. Ako je ovo povređeni mišić, bam, samo ga ispegla. I to je super, deep tissue masaža, dakle jaka sportska masaža dosta pomaže da jednostavno izravna mišiće, da se prokrvi, da procirkuliše i da sve krene na bolje. Tako da, ko ima uslova, ko ima dobrog masera, jednom nedeljno, jednom u desetak dana, super stvar. I za kraj, ali na početku, zdrava klopa, zdrava ishrana. Nemojte da mislite da zato što danas ne trenirate možete da jedete gluposti ili zašto ste cele nedelje trenirali. Ako već imate taj junk day, ja nisam pristalica toga, ali ok, mnogi to imaju, gledajte da to bude danima kada trenirate. Zato što danima kada trenirate, velika količina šećera koju pustite u krvotok može velikim delom da se sagori baš iz aktivnosti. S druge strane, ako ste tog dana statični, a dajete organizmu mnogo šećera, em što neće biti iskorišćeno na dobar način, em što će da uspori vaše hormone i dodatno da vas vrati unazad. Dakle, lagana klopa, ukoliko imate takvu ideju, možda nije loš rest day da se odmori od mesa, ali u svakom slučaju dosta povrća, dosta voća i generalno manja količina hrane, manje kalorija, manje energije treba da unesete jer manje i trošite. I naravno za kraj, mentalna higijena, mnogo toga možete da uradite dobrog za sebe danima kada odmarate, kada ne idete na posao i kada ste u redovnim onim aktivnostima. Pre svega mislim na planiranje sledeće nedelje, organizaciju. Ja uvek volim da napravim dve liste. Prva lista su one stvari koje želim da završim do srede, koje su mnogo važne, i druga lista su one stvari koje želim da završim do kraja nedelje, čak se nekada i desi da prebacim u drugu nedelju, zato što mislim da su tu negde stvari na kojima treba da radim i o kojima treba da razmišljam sledećih dana, tako da mi je to super stvar. Uz to možete da odvojite neko vreme baš za sebe, dakle ne za te neke druge stvari, nego da pročitate nešto lepo, nešto što vas smiruje, da odradite neku meditaciju ili je to već forma meditacije za vas. Ta šetnja o kojoj smo pričali također može da bude slušajući neki podcast ili primajući neko znanje iz neke druge oblasti koje je vaš hobi i tako dalje. U svakom slučaju neki dobri rituali, nešto što ste uradili za sebe će mnogo, mnogo, mnogo da utiču dobro na vas sljedećih dana, a i to što ste napravili taj plan, sigurno da će da izluči nešto hormona sreće, a da onda svaki put kada odradite nešto u toku nedelje i kada štiklirate, tu će da bude jedan mali spike hormona sreće, zato što mi tako funkcionišemo, nakon određenog posla dolazi onaj osjećaj zadovoljstva. Toliko ljudi danas o rest day-u, nadam se da vam je ovaj klip korisan, šerujte ga sa nekim koga volite i za koga želite da se bolje oporavlja i da bude bolji čovjek za sebe. Ako vam se sviđa moja priča, naravno subscribe. Ja vas pozdravljam, vidimo se u nekom od sljedećih videa. Ćao!